Hvala. Poštovani predsedniče Narodne skupštine, poštovani poslanici, pre svega želeo bih da vas pozovem da glasate za ovaj rebalans budžeta i da iskoristim priliku da zaista čestitam svom kolegi i potpredsedniku Vlade Republike Srbije Siniši Malom, koji je uložio ogromne napore da ovaj rebalans zaista bude kvalitetan, da sadrži svoje suštinske komponente, a to im okolnostima zaista nije bilo lako. Okolnostima u kojima se Evropa našla prethodnih 6 meseci su verovatno najizazovnije u poslednjih decenijama. I u tim okolnostima, kao što možete da vidite iz budžeta, mi nismo odustali ni od jednog strateškog projekta. Mi se nismo povukli ni sa jedne investicije. Nastavljamo da radimo sve autopute, brze pruge, bolnice, a takođe nastavljamo da podržavamo naše stanovništvo, pre svega penzionere, i da podižemo plate u javnom sektoru, gde bih u ovom trenutku izdvojio naše oružane snage koje će dobiti najveće povećanje. Baš pre samog donošenja, i opet ponavljam, jako se pažljivo radilo na ovom rebalansu, sada ga donosimo okolnostima malo drugačijeg parlamenta. Zahvaljujući tome što smo imali zaista, kako bih rekao, kvalitetne ili manje kvalitetne sastanke i razgovore sa našim evropskim partnerima, mi smo izlazili u susret da bi što više ljudi iz opozicionih redova ušlo u parlament. Na kraju smo izašli toliko u susret da su praktično svi ljudi koji se bave opozicijom na kraju završili ovde u sali. I očekivali smo, i zaista i Siniša je rekao, ajde da čujemo, možda ćemo čuti nešto pametno, možda i to da inkorporiramo ovaj budžet, možda će doneti neki kvalitet, ali nažalost mi smo čuli samo jako puno praznih fraza, kao što je, na primer, inflatorni budžet, kao što je, na primer, da je most simbol borbe protiv fašizma. Moram lično da vam kažem iskreno, u mojoj porodici je bilo jako puno žrtava u borbi protiv fašizma. Nijedna praktično nije bila nevina. Svi su uzeli oružje u ruke, borili se protiv fašizma, na kraju pobedili, ali ispada je da oni nisu simbol borbe protiv fašizma, nego da je most to. I to se vrti cela ova priča, jako puno ljudi koji čitaju tekstove, koji govore kako je most simbol borbe protiv fašizma, određeni čak profesori koje je teško razumeti, to ponavljaju, ali dobro, to je zaista neka priča koja je više nego smešna. Mi jesmo vlada koja je orijentisana građenju mostova, građenju pruga, građenju puteva, podizanju fabrika. I to svako može da vidi danas u ovoj zemlji. I pogledajte koliko to drugačije izgleda u odnosu na ono što je bilo. I pogledajte koliko smešno zvuči floskula, inflatorni budžet. Na sreću našu, na sreću privrede, na sreću svih radnika, poslednjih 10 godina mi imamo stabilnu inflaciju, mi imamo nisku inflaciju. Nažalost, to je jedinih 10 godina u istoriji ove zemlje, ili barem u poslednjih 50 godina, da mi imamo stabilnu inflaciju, tačnije nisku inflaciju. Nažalost, to su činjenice. I u tim okolnostima su uspeli da održimo sve ove projekte, da nastavimo da ih gradimo i da nema ni trenutka, da tako kažem, da će jedan od njih stati. Moram da kažem i utisak slušajući ovu raspravu i zaista neadekvatne komentare, neadekvatne primedbe, potpuno prazne primedbe. Pazite, posle 7-8 godina neprovođenja vremena u parlamentu, vi nemate ni jednu konkretnu primedbu o kojoj bi mi mogli da razmislimo. Čak i jedna demokratska stranka, pogledajte, molim vas, mislim, koliko god se mi slagali ili ne snagali, to je stranka koja ima tradiciju, koja je osnovno Dragoljub Mićunović, Ljuba Tadić, pa Zoran Đinđić, Kosta Čavoški, su zaista bile ozbiljne figure, ne slagali ili slagali se sa njima. Pogledajte dokle smo doveli to. Da li smo i mi krivi zbog toga? Da li je i naša krivica što smo toliko izlazili u susred? Danas kada pogledate opozicione redove, da li vi znate koga ti ljudi predstavljaju? Ko je tu pobedio na izborima? Neka se svako od nas zamisli ovde, neka se svi građani zamisle i neka pogledaju. Pazite, sva naša deca, nije bitno da li su im roditelji iz opozicije ili su im roditelji predstavnici naše vlasti. To su naša deca. To nisu neka tuđa deca. Jel možete da ne galamite? Doveli do toga da su oni počeli od dece. Niko se ne ponaša na taj način. Da prave vred. Samo vi. Da potpredsednica Demokratske stranke ustaje, govori, preti mladoj poslanici naše stranke. Pogledajte koji je to nivo.
I mi treba da se za... Nismo ni mi nevini što smo doveli do toga. Demokratska stranka je bila politička institucija. Koliko god se mi ne slagali sa njima, koliko god se mi ne slagali, negodovali, optuživali je za sve, sa pravom ili sa manje prava, mi, nažalost, imamo ovakvu demokratsku stranku u opoziciji. Nažalost, ovo gledaju svi građani Republike Srbije. Nažalost, oni meni sve vreme dobacuju ovde, kršeći osnovno demokratsko i parlamentarno pravilo da imam pravo da kažem, da se obratim. Ja sam ovde vaš gost. Imajte malo poštovanja prema tome. Ja sam vaš gost, ovo je vaš dom. Možete da ne vičete sve vreme. Mislim, ponašajte se kako hoćete, ali mislim da to nije adekvatno ovom domu. Gospodine ministre. Vi ste izabrani potpuno nebitno kako. Da li ste preskočili 3% ili... Obratite se skupštini, obratite se skupštini i nemojte da se obazirate na dobacivanje. Izvinjam se. Nemojte da se obazirate. Izvinjam se i vama. Još jednom, dragi poslanici, ne želim previše vremena da oduzimam. Ja sam opet kao član vlade ovde vaš gost. Velika je čast obratiti se parlamentu Republike Srbije. Ali ako mi dozvolite još jednom sada, dok se suočavam sa dobacivanjem, da bacim pogled sa ove strane parlamenta. Pogledajte, molim vas, doktori, profesori, advokati, radnici, zemljoradnici, ako ne najbolje što ova zemlja ima, svakako najbolji predstavnici naše... I vi, Lazoviću, nemojte da vičete. Još jednom želim da kažem nemojte da čestitam svim govornicima Srpske napredne stranke. Velika je čast biti danas ovde i pozivam vas još jednom da usvojite ovaj rebalans budžeta Republike Srbije. Hvala puno.